Ja sam htio da završam možda po jednim vicem. Gorane, da li znaš neki vic za sam kraj ove emisije? Vidjet ćemo Anđelin spot za kraj. Pa, evo, ispričat ću vam jedan vic o to o Indijancima i vremenskoj prognozi. E da, kako da sve godine nije iznenadio sneg? Pa, zato što smo bili kao Indijanci. Nismo videli sneg. Verovali smo vraču. Inače, postoji vic o Indijancima i vremenskoj prognozi. Kažu, Indijanci dođu jedne godine kod vrača i pitaju kako će biti zima. Razmišlja vrač, kaže, pa dobro, prošla je bila topla, pa mora bude hladna. Kaže, bit će hladna zima. Oni odu na seku drva, zima, nijedan, nema snega uopšte, nijedan hladan dan. Dođu oni opet sledeće godine, kakva će biti zima. Razmišlja vrač, dve godine je topla, pa mora bude hladna. Kaže, bit će hladna, i opet na seku drva, opet ništa. Dolaze treće godine, razmišlja vrač i kaže, vidi, ako sad opet pogrešim, oni više neće ništa da mi veruju. Dođe oni, kaže oni, kaže vrač, znate, klimatske su promene, moram da se konsultujem sa bogovima, treba mi 7 dana. Oni lepo odu, vrač u kola, pravu u grad, u hidrometeorološki zavod. Kaže, ljudi, imate vi neku prognozu kako će biti zima? Kažu, hladna, bit će, najhladniji u poslednjih 100 godina. Kaže vrač, kako to znate? Pa kaže, kako znamo, pa Indijanci seku 2 godine drva. Da, ludi! Tako vam je i s našom prognozom. Oni nam rekli, mi kupili so, nije bilo ništa. Ostalo nam sva sona u magaci, ja ne znamo šta da radimo s njom. Dolazi muž kući i kaže, ženo, kakva mi je riba igrala sad oko šipke. Moram da ti ispričam, mnogo mi je bilo lepo. A ona ga gleda, gleda, kaže, i koliko si to platio? Kaže, 200 evra. I ja, 200 evra ja bi ti igrala za 10. Sram te bilo, kaže. Ne vredi, ženo, jeftino je jeftino. Jeftino je jeftino. Evo, što ja ispričam, naravno, jedan vic koji uopšte niti je vreme, niti mesto da ispričam ovaj vic. Ajde. Ali to moram za moju ekipu. Ali već je kasno. Izvinjam se, ovo ne pričam ja, nego kao da iz nekog filma, gledajte vic. Kupaju se ciga i sin stojeći u kadi. I kupaju se i sin se oklizne, a padne, uvati Čaleta za onu stvar i digne se. I kaže Čale, eto vidiš, da se kupao s mamom, sad bi poginuo.